Zdravo svima. Evo danas se nalazimo u jednom malom gradu u BC-u zvanom Hope, mada su neki nekad u nekom filmu rekli da je taj grad u Washington državi, ali ipak nije. U svakom slučaju, evo vidite kako izgleda taj mali grad. I to je mesto gde je sniman čuveni film Rambo, prvi deo. Sad se vi možda pitate zašto nisam našao neki lepši dan sunčaniji da se dođe ovde, da se snimi ovaj video. To je ispoštovanje prema Rambo, zato što je on usred zime, bez majice, odnosno u majici bez rukava, došao i snimio ovde one čuvene scene i tako dalje. I sad ne bi bilo u redu da ja idem po lepom sunčanom danu. E sad, ako se pitate što nisam i ja bez majice, odnosno u majici bez rukava i to, pa ja nisam Rambo. Tako da sam ja u ja. Duva neki vetar, pada kišica, ali eto. U svakom slučaju, veliki deo grada je iskorišćen za snimanje nekih scena, da nas se ne vide ovaj u punoj veličini sve planine ove oko grada koje se nalaze. Ovde konkretno snimljena ona scena u centru ovde sa motorom, kada on uzima motor, obara onog lika sa motora i kreće u jurnjevu. Ovde ćete videti sada, ovo je opština Hope, mislim opština grada Hope. I ovo je čuveni šerif iz filma. I sada vam nije jasno zašto je šerif tu u sred grada. Pa zato što je Rambo ovde, šunja se iza cveća. I tu je da se obračuna sa šerifom. Kao što vidite, u kompletnoj opremi. Naravno, majica bez rukava. I sve ostalo što ide po redu. Ako neko ne zna, znači Rambo, First Blood, 82. I sad lep je park ovde iza, to je sam centar grada. Ali šta je još zanimljivo? Ovde gore, mislim gore, malo niže niz ulicu, imamo bioskop iz onih vremena. Bioskop osnovan 1945. A film koji se prikazuje u bioskopu je Rocky 76. Znači, koje oni poštovanje ovde imaju prema njemu? Kažu da se smenjuju Rocky i Rambo filmovi stalno tu u tom bioskopu. Ne znam da li istina, nisam proverio. Ovde je, znači, 82. prošle godine bilo 40-godišnjica, u neko ovo dobe je počelo snimanje u oktobru. Mislim, dobro, sad je septembar, ali... Tako negde u oktobru, znači, po vremenu, evo, kao što će biti od sad pa narednih dana. I, pravili su ovde neku kao neko obeležavanje, to Stallone se naravno nije pojavio jer ga zabole. Ali je mogao realno da ispoštuje ljude, znači koliko su se oni cimali oko ovoga. I teo sam da napravim video, ali eto, sa godinu dana zakašnjenja. Pravim. Znači, ove godine će biti 41-godišnjica. Uglavnom, tu je iskorišćeno mnogo lokacija na gradu, u gradu i onaj most tamo, možda ako se sećate, na ulasku u grad, znači to je valjda taj most tamo. Znači, ako se, ko je gledao, ako se seća iz filma ili možda da vidite na YouTube, znači tu je most, samo malo, evo ga, tu je most, taj metalnik sa metalnim, sa strane ovim ogradama, kao gde je on došao, pa ga šerif sproveo da izađe iz grada. Ovamo ide put kroz ceo Hope i ima tamo sa severne strane grada, tako da se izrazim, još jedna glavna ulica gde su neke scene
iz filma snimane, gde je pumpa i tako to. Ali pejzaž je prelep, znači kada vidite ovde ovaj bez oblaka kako izgleda to, to je vrhunski. Znači planine i to okruženje koje je ovde u Hopu. I naravno ovde je često vetar i kiša, a zimi naravno sneg. Tako da, eto, to je to. Video o najnepoznatijem poznatom Johnu na svetu. Stigao sam do auta. To bi bilo to za ovaj video, pa se vidimo u nekom sledećem. Ćao!